da li je narod elita ili narod nije elita, odnosno da li da se držimo Zorana Radmilovića i njegove konstatacije u Kralju Ibiju da je naš narod, kako reče on, stočarsko peradarskog karaktera, ili smo zaista nacija puna elite? Puna, sigurno smo nacija puna elite. Ja mislim da kod nas ovaj, da se kod nas svako osjeća kao elita. Jedni su elita... Da, sa pravom ili ne? Ja držim da ne. Ja držim da zaista nisu svi elita. Vi držite da, je, da su zapravo svi elita. Ja govorim o opštem pojedinačnom osjećaju. Jedni ljudi, na primjer, studiraju ili izučavaju egzotična znanja. Drugi ljudi se lepo izgledaju, pa su elita. Treći ljudi imaju mnogo novca, pa su elita. Neki ljudi se pojavljuju na televiziji, pa se pojavljuju kao elita. Zato što hoćemo da budemo popularni, da se družimo sa poznatima. Bojim se da je naša elita veoma, u stvari, tanka. Ako bi uopšte pitanje bilo o nekakvoj eliti, ako smo kod pitanja o eliti, onda govorimo o nečemu što je mnogo grublje. O nečemu što je krajem 19. veka vrhunilo prvo u smrti Boga, a onda u jednoj određenoj ljubavi za nadčoveka, koji je ta elita. Pa je Nietzsche davao karakteristike nad čoveka. Nad čovek bi morao da bude takav da kad ga drugi vide, odmah shvate da je on nad čovek. Znači, ne bi bilo nekakve diskusije o tome ko je taj nad čovek. I kad bi ga ova, kako Nietzsche kaže, stoka ovaj, videla, ona bi shvatila odmah da je on taj nad čovek, a ne o, tamo neko drugi. Nad čovek je s one strane dobro i zlo. Dobro i zlo je za ove koji su pod, ispod nad čoveka. Možda bi neko voleo da je Nietzsche još više poetizo ovog nad čoveka, osim što je govorio da on ispravno kažnjava, da hoda polako, jer to je elegantno, i tako dalje. Bojim se da je neka elita koja se ispostavila ili samoproglasila kao elita nakon Nietzscheovih spisa i svega onoga što je usledilo u 20. veku doista nekakva samoproglašena elita, pa su tako elita recimo narodne pevačice ili pop pevačice. U čemu su oni elita? Zamislite muzikante. Te muzikante nikada nisu bili elita. Neko u 20. veku je jedan put počeo da kaže da su to nekakvi genijalni ljudi, kao da je Beethoven u pitanju ili Johann Sebastian Bach, pa su recimo proglašene nekakve, kako je bila ova, Madonna, evo danas Beyoncé i tako dalje. Neke gotovo ne muzičke pojave koje se proglašavaju elitom i koje nisu muzička elita, koje nisu elita lepote, nego su elita nečega što je jedan već uveliko uhodan sistem određivanja toga ko bi bio elita, ko ne. Ono što je danas recimo karakteristično, što je pojavno, to je da se u Americi razvija velika takozvana woke culture, koja je prethodno imala ispred sebe cancel culture, a to je da odbacujemo sve one koji se ne slažu sa našim mišljenjem. Pri čemu je naše mišljenje, naravno ono mišljenje koje bi trebalo da bude dominantno mišljenje u Sjedinjenim Američkim Državama pre svega, ili u eventualno u nekoj drugoj grupaciji koja bi se recimo vezivala za nekakve druge interese, ali koji su opet povezani sa ovim. Prema tome, današnje elite su, možemo da kažemo da su jedino ekonomske elite prave elite. Oni su naprosto najbogatiji ljudi sveta. I oni su finansijska elita ovog sveta. Mi ne možemo o tome ništa da prigovorimo. A oni to jesu. To da li smo za njih ili smo protiv njih, to je potpuno druga stvar. Ali da oni jesu jedina autentična elita
To je sasvim sigurno. Ako pogledamo recimo naučnu elitu, naučna elita je skup veoma dobro plaćenih državnih službenika bilo gde u svetu, bilo s jednim državom, bilo kod nas, bilo u Kini, bilo u Rusiji, ma gde, koja se pojavlja kao nekakva naučna elita, od koje zapravo ova stoka, puk, kako bi Kroacijani rekli, očekuje da su ovaj veliki vlasnici znanja koji znaju mnogo toga i doneće im mnoge probleme. Međutim, kad razgovarate sa tom naučnom elitom, vi uvek vidite da vam neko govori o procentima, da vam neko govori o verovatnoći ili o sličnim stvarima koje zapravo nikakve veze nemaju sa onim što se od njih očekuje. Njih se očekuje rešenje. I ono što se od njih očekuje, to bi morali da budu oni, a ne ono kako oni sami sebe vide. Tako da, recimo, naučna elita koja sebe vidi, mi možemo da kažemo da je to jedna elita potpuno nesigurna, koja nije sigurna da li postoji virus ili ne postoji virus, ili ako postoji virus, onda možda nije ovo ili nije ono, ili stalno menjaju mišljenje. Najbolji je ovaj doktor Fauci iz Amerike, koji je valjda 17 puta menjao strategiju Sjedinjenih Američkih Država u borbi sa koronavirusom. To je u ovom trenutku akutna, trenutna, ultimativna naučna elita, ta medicinska elita, koja međutim pokazuje da tu sama nauka kroz medicinu pokazuje neku vrstu svojih ograničenja koja njih naprotiv ne čine elitom. Gde mi u stvari imamo da nešto drugo što bi trebalo da ne bude elita, upravo promoviše barem polovinu stanovništva protiv onoga što bi ova elita, koja je naučna elita, trebala da promoviše, a to je, ne znam, vakcinacija, ne znam, držanje odstojanja i sve one takozvane mere. Mi imamo 50% stanovništva globalno, tako reći, možda ne u Kini, možda ne po nekim zemljama, ali barem na zapadu i kod nas, su popili propagandu od pre 40 godina i dan danas misle da su vakcine zbog nečega loše. Ja neću da kažem da su ti ljudi u krivu, ali, kako da kažem, osnova njihovog obrazovanja je vrlo niska kad je u pitanju odnošenje prema tome. Naprotiv, naučna elita kao da im daje za pravo upravo svojim odgovorima koji nisu obezbeđujući, koji nisu zaštitni, onim upravo uliva nepoverenje. Mi možemo da vidimo da se u 20. veku, pod kraj 20. veka i sada, 21. veku, formirala jedna ogromna količina nepoverenja u nauku. I otuda i u naučnu elitu. E, to je sad još jedna elita. Imamo i elitu takozvanih popularnih. Popularni se pokazuju kao elita najpraćenijih, najviđenijih, koja je tu da nekoga savjetuje, da nekome govori nešto ili da predstavlja javne stavove. Elita popularnih je verovatno najnekompetentnija elita koja postoji na ovom svetu. Ali elita popularnih je elita koja se formira na potpuno drugačiji način, preko sistema koji vlada medijima, i oni su naprosto popularni. Ono što je problem u svemu tome, to je da popularni ljudi ne moraju da budu nikakvi nosioci znanja, samo zato što su popularni. Ali to je ono stalno neko, možda predmoderno još mišljenje, da onaj koji je, recimo, bogat ili uspješan, da u sebi ima nešto, neki kvalitet koji je mnogo bolji nego ovi drugi. Znači, elita popularnih, elita kulture. Pogledajmo elita kulture. Šta radi elita kulture? Elita kulture je uzela i sela je na jedan veliki svetski ringišpil koji uvek govori jedno te isto. Odreci se sebe. Ne, ništa kod tebe nije dobro. Ti imaš toliko prigovora na ono što je kod tebe. A tamo gde nikada nisi bio, tamo gde nikada nisi pojao hleba ili zaradio koru hleba, to se naravno ne odnosi na ljude koji su uživali u ostranstvu. Ti o tome možeš misliti najlepše. Baš kao što u policijskim serijama u Sjedinjenim Državama sve ulice svetle. One svetle, tamo trotoari svetle. Ljudi prospete vodu prema što uključite kameru. Pa se onda svetlost odražava, onda je lepo, sve je svetlo.
I onda mi stalno živimo pod nekim simulakrom koji nam se predstavlja kao jedna prstomilina. Znate, u Nemačkoj je sve u redu. Ne, u Nemačkoj mnogo toga nije u redu. U Britaniji je sve u redu. Ne, u Britaniji mnogo toga nije u redu. U Francuskoj je sve u redu. Ne. Francuska je jedna rasistička zemlja u kojoj mnogo toga nije u redu i narod koji je pred gotovo promenom sopstvenog identiteta. U Norveškoj, u takozvanim zemljama skandinavskog socijalizma, ništa nije u redu. Tamo postoje ogromni pokreti dece pljuju na starce. Deca, pazite, koja veruju u koronu i veruju da će preneti pljuvanjem staraca i kašljujem na njih, da će im preneti bol. O čemu je zapravo to reč? Reč je o jednoj totalnoj, da kažemo, nekom rastakanju, jednom totalnom, koje se događa svakodnevno. Mi koji živimo, nekome se čini da ako živi negde, da se to eventualno dešava ili pak ne dešava kod njega. Ali onda kada se nađemo pred svetskom scenom, nama jasno su tokovi određene vrste na delu i niko ne može o tome da govori. Neko može da spori, znate, statistike ove, statistike one, statistika je laž, ali statistike su veoma brojne i politika statistike je veoma nešto što je veoma izučeno. Tako da se podaci mogu uzimati sa raznih mesta, pretumačivati i dobijati neka vrsta tačnih rezultata. U ovom trenutku svetom vlada isključivo plutokratija. Plutokratija je ta koja za sebe preuzima ne samo to da je plutokratija, nego da je aristokratija. Oni su naime najbolji. Setimo se da aristokratija dolazi od grčke reči aristoi, znači najbolji. Oni su najbolji u zgrtanju novca, pri čemu nismo sigurni do koje mere pošteno su taj novac zgrnuli, šta više mogli bismo da kažemo da su načelno nepošteno taj novac zgrnuli pomoću ovoga ili pomoću nekog drugoga. Znači, to je jedina elita koja danas može da stoji i to je elita koja vlada. Zato postoji ostrvo Jeffreya Epsteina. Ono verovatno i dan danas radi, ako nema ni Jeffreya Epsteina, iako je Madame Ghislaine u zatvoru pred, ne, valjda šestim nervnim slomom ili ne znam o čemu. Ko je tu elita? Elita se ispostavlja zapravo neko ko može sebi da dozvoli, pazite, ne volju koju je Nietzsche zastupao, nego puku samovolju. Znači, ono šta vam padne na pamet, kao kad Justin jednog dana reši da nema Libije i onda pokolje pola Libije. E danas se ljudi u svom narcisoidnom oličavanju sa carevima, kraljevima i, zašto ne reći, pre svega bogovima, jer Bog je danas jedini izazov moći moćnika, onih koji su prava elita, onih koji lete u kosmos i koji silaze iz kosmosa i tako dalje. Oni su i dalje ono što su od uvek bili i nisu napravili korak napred. Zapadna kultura je, nažalost, prometejska kultura. A znamo kako je Prometej završio, zajebavajući se sa Zevsom. Tako će i ova kultura završiti onog trenutka kada je, a već je prešla granice svoje mogućnosti. Pa mogla se ona zvati elita, samo je već više pitanje elita čega, elita vođstva, elita upravljanja, pre svega. I to je zapravo jedina danas važna elita. Ona elita koja upravlja, a ne elita koja je popularna ili naprosto nešto ima mnogo para ili gospode koja su popularna po mrežama i tako dalje. Znate, stignu oni do nekih novaca, ali sve je to jako malo u odnosu na takozvanu elitu i kad bismo uzeli sve ljude koji su ikada dobijali na lutriji i sve uspešne sportiste koje su zarađivali ogromno broje novca, sve mnogi ljude koji su dobijali pare na ne znam kakve načine, danas bi svet bio potpuno bogat. Nažalost, ako mi već nismo bogati, pa očekujemo da je neko drugi bogat, mi možemo da pokažemo samo na ličnosti, više ne možemo da pokažemo na teritorije, do nekle još neke teritorije u Evropi kao Severna Rajna-Vestfalija ili neke slične, doduše i oni mogu da dožive katastrofe kao ovih dana,
Ali te elite se odvajaju, one nisu više elite ničega osim elite upravljanja. I ta elita upravljanja sada je i sama hijerarhizovana. Ona posjeduje čitave nizove nižih stepenova koje bi trebali da garantuju istinu onoga što oni misle i što oni nameću. No, hajde se mi manjemo praznih priča i da se bavimo pravom elitom, a prava elite je ovog trenutka u Srbiji i ona ne primećuje da se nad Srbijom nadvija tamni oblak Zašto naša elita? Imali smo, toliko se lamentiralo zimus oko situacije u Crnoj Gori. Pa se onda se svi razočarali, ne znam, izdu ih je krivo kapić i tako dalje, šta god to bilo. Zašto mi danas nemamo proteste i podršku Republici Srpskoj? Znači, jednostavno, neko pokušava jedinu državu koju smo uspeli da stvorimo u zadnjih par stotina godina, neko pokušao da to obriše, mi smo pričali u prošloj... Barem jedino u 20. veku koji smo stvorili novu srpsku zemlju. Pa, dobro, da, Srbija je obnovljena, znači, postoje hiljadama godina, to se nećemo tome. Hoću da kažem, jedna od srpskih zemalja koja je uspela da se obnovi posle više stotina godina kao Republika Srpska i koja je više srpska nego što je Srbija danas, da se mi ne lažemo, znači, realno. Zašto mi danas nemamo pobunu te iste elite ovde u Srbiji? I zašto mi danas nemamo demonstracije po tom pitanju? I zašto mi danas to nekako onako, sve se svodi na Marića i njegovu ekipu i malo, možda dve, tri na RTS-u? Zašto mi danas nemamo ozbiljne priče? Zašto se mi dalje bavimo Vučićevim čmarom? Zašto se mi dalje bavimo nebitnim, potpuno nebitnim pitanjima? Tako je, to je postavlja čime bi se kod Vučića trebalo baviti kao i njegovim budzama. Ali je to izraz, da kažemo, političke nemoći koja se u ovom trenutku pokazuje. Ta politička nemoć je problematična, ne zato što bi bio Vučić u nečemu superioran, nego je onoj političkoj eliti koju je Vučić nasledio, Vučić je od nje preuzeo veliki broj zajedničkih ciljeva. Naprimer, ulazak u Evropsku uniju. Naprimer, i dalje držimo SSP od koga gubimo. I verovatno mnoge druge stvari koje jedna država, ako je prava vazalna država, a ne možemo da govorimo da smo sasvim suverena država, koja mora da prihvati od prethodnih vlada. Mi nismo neka država koja bi sada mogla da kaže sve ono što su ovi zlikovci prethodno napravili, mi ne priznajemo. Nego još tvrdimo kako smo nekakva dostojanstvena država koja preuzima sve ugovore koje smo prethodno napravili. Kako da kažem, to možda jeste diplomatski vaspitano, ali nisam siguran da, to uvek politički, da je to uvek politički dobro za naš narod. Mogao bi čovjek da kaže da izgleda država umirila veliki broj građana koji se brinu u Republici Srpskoj, da je država umirila veliki broj građana koji se brinu o svojoj, da kažemo, elektronskoj privatnosti, da je država, i ne samo naša, nego sve države, pre svega Sjedinjene, da su umirili stanovništvo mnogo čemu. I sada mi mislimo da će, ne znam, valjda nekakav Vučić da reši pitanje Republike Srpske ili bilo čega, a da mi ovde ne pravimo nikakve proteste. Mi ovde nismo u stanju ni na ravni mladalačke elite da napravimo antizapadni protest protiv odvratnog, najgoreg i najautoritarnijeg hapšenja Juliana Assangea i svega onoga što mu se dešava. A očekujemo da sa druge strane, valjda neki priprosti ljudi koji su, eto, nosili nož u zubima, nekakvi četnici ili nešto, budu svesni pa da naprave protest za Republiku Srpsku. Ja moram da kažem da je, ako bi nešto vredilo, to je to što ste vi predložili, trebale bi da budu velike demonstracije u odbranu Republike Srpske, koje vidimo da niko ne podržava. Naprotiv, svi podržavaju, pa i aktualna vlast, neku politiku koja kaže nemoj dizati prašinu, daj da bude što više nekakvog mira, koliko god taj mir ne bio u stvari mir, nego bio rat nastavljen drugim sredstvima, da
naprosto ne žele da artikulišu, jer ne znam, eto, mogo bi da se probije nekakav, valjda u ovom trenutku nekakav šovinistički stav Srba kod odbrane Republike Srpske. Zato nije naše pravo. Ja nikako ne mogu da shvatim, da li mi ovdje imamo u toj eliti, kada govorim eliti, da li mi ovdje imamo više tih takozvanih Montenegrina, Crnogoraca, šta god, da stanemo na tome, jer se ovdje, jako smo se brinuli oko toga šta će se desiti u Crnogoru, šta Đedo radi i tako dalje, iako je on jednostavno odvajao i stvarao Crnogorsku pravoslavnu crkvu, i Slepcu je jasno da posle napada na Republiku Srpsku ide veliki napad na Kosovo. I na zaokružavanje te priče vezano za Kosovo i Metohiju. Samo se ovde svi prave ludi. Kao da ta Republika Srpska nije naša. Kao da prosto hiljade i hiljade ljudi nisu ginuli za to. Pa ljudi, imamo genocid nad srpskim narodom u 20. veku izvršen zbog te Republike Srpske. Imamo fudbal koji igra srpskim glavama. Ako je nešto vredelo iz svega što je bilo načelo sa 90-ih, onda to upravo Republika Srpska. Republika Srpska je jedino mesto da smo mi dobili rat. I zato je mentalitet ljudi iz Republike Srpske drugačiji nego mentalitet ljudi iz Beograda, nego ja bih rekao nešto drugo. Mi u stvari, dakle, ponavljam, osim upravljačke elite, nemamo drugu elitu. Finansijsko-upravljačke, kako god to nazvali. Znači, imamo neke tajkune i imamo nekakvu vlast. I sva elita je skopčana tu. Mi smo, nažalost, kulturnu elitu izgubili. Nismo izgubili zbog srpskih nacionalista. Izgubili smo je zbog srpskih evropejaca, koji su se, da kažemo, potpuno prodali evropejstvu i onome što bi evropejstvo značilo u današnje vreme. Znači, nikakve veze sa Grčkom, i tako dalje, nego ovo što je na delu. Znači, to su ljudi koji su 89. godine još u organizaciji UIDI shvatili da su oni nekakvi bivši levičari koji će sada da služe Evropskoj uniji, koji više nije ništa levičarsko, jer do 90. godine sve je propalo što je bilo levičarsko u takozvanoj Evropi, nego su se stavili naprosto na stranu zapadnih režima. I mi nemamo uopšte nikakav problem ni sa levicom ni sa desnicom. To su danas potpuno izbrisani termini. Mi moramo da dođemo ponovo na pitanja. Kada ćemo moći da govorimo o tipu ekonomskog sistema koji hoćemo da postoji u Srbiji? Zašto? Zato što je levica potpuno prihvatila zapadni sistem, a pogledajte desnicu. Zar ona prihvata nešto drugo nego zapadni sistem? Mi i dalje treba da zamišljamo da smo naivno nekakvi kapitalisti koji eto pošteno radimo, pa ćemo pošteno i da zaradimo, kada to nije ni slučaj ni u Engleskoj, ni u Francuskoj, ni u Belgiji, ni u Sjedinjenim Državama, ni u Kanadi, niti bilo gde. Ljudi se dan danas bore krvavo za život svim sredstvima koje su sve manje ekonomska sredstva. Svi mali biznisi u Americi propadaju, sve više ljudi beskućnika, 93.000 je umrlo samo od overdoziranja opioidima. O čemu mi pričamo? Pa to je sve mnogo gore nego u Srbiji. Ako se vratimo Srbiji, hoćemo da samo Srbiji bude bolje, onda bi prvo te naše elite morale da prestanu da liče na američke elite, pogotovo pseudo-elite koje se pojavljaju u kulturi, u medijima, društvenim mrežama i uopšte, dakle, generalno, medijima koje se pojavljaju kao nekakva elita. Znate, pojavljaju se devojka kao elita koja kaže da bi najbolje bilo da, ne znam, ubijete roditelje, da ovo ili ono, i onda još dobija prostor na televiziji da se brani od takvih stvari. I ona je nekakva elita društvene mreže. Drugim rečima, ako elitom proglašavamo one koji su najpopularniji, onda su one elita. E sada, to najpopularnije nije baš tako lako merljivo. Sve što pogledamo ne mora da znači ni da prihvatamo, ni da podržavamo, niti bilo šta, ali da nam na neki način pažnju prihvatimo, to je istina. Znači, pseudo-elite obavljaju sve prljave poslove za upravljačku elitu, pre svega finansijsku elitu, ali u našem slučaju i upravljačku, pričemu upravljačku ne treba razumeti samo kao onu koja je na vlasti, nego onoj koja je bila na vlasti ili onoj koja ima i sada udela u vlasti negde u Srbiji i
Ono što je zanimljivo, radi protiv zemlje. Radi protiv zemlje. Veliki Karl Schmitt bi kazao da bi njih trebalo proglasiti neprijateljima i sa njima se naprosto obračunati. Jer taj neprijatelj je onaj neprijatelj koji hoće da uništi narodno jedinstvo, a narodno jedinstvo, pa to vam je taj srpski narod. Nije nužno nedemokratski ako vi imate vođu. Ako narod demokratski hoće vođu, onda je vođa demokratski izabran. I ne mora vođa da podleže nikakvom drugom pravilu ako je vođa izabran. Kako su izabrane elite u Evropskoj uniji koje ne podlažu nikome, oni su izabrali jednog drugog. I mi ćemo sada da podlažemo ovde nekakvom legitimitetu ili legalitetu nekakvih vođa, ne znam, u Rusiji ili Poljskoj ili u Mađarskoj. Pazite, to su sve nekakvi lideri koji sad razlikujemo demokratska i autoritarna društva. Pa je sada već Mađarska došla do toga da je ona jedno autoritarno društvo, Bože moj, zato što ima jednog Orbana koji ne dozvoljava da gospoda ovi, ne pomenulo im se ime, da ne mogu da zaražavaju decu do 18. godine. To pazite, do 18. godine to bi moralo biti zabranjeno na nivou čitave države. Stalno. To je nedozvoljeno. Kao što je nedozvoljeno u reklamama davati pogrešne podatke o proizvodima, tako bi moralo biti nedozvoljeno da homoseksualci tvrde da oni posjeduju i da se bore za bilo kakvu ljubav. I onda samo zbog homoseksualaca. Orban i ovaj u Poljskoj postoju antidemokrati. On je jedan pod isudom zbog čega. Znači, pojam demokratije je potpuno razvaljen. Pojam demokratije se sasvim sveo na geografsku odrednicu. To su zemlje zapadne Evrope i dve zemlje Severne Amerike. I tu završavamo svaki pojam demokratije. Nema potrebe više govoriti o demokratiji. Možemo samo da govorimo o društvenim sistemima, kakvi oni mogu da se naprave ili nešto. Srbija u ovom času nema elitu. Pogotovo je izgubila kulturnu elitu. Strašno je. Strašno je kada predsednik države mora da predstavlja elitu društva. On po svojoj funkciji već predstavlja elitu društva, ali mi vidimo da ovde se pseudoelita plaćena sa 30 srebrnjaka. Da davi Beograd, iako tvrdim ne. Da davi sve što je kod nas naše. Da davi naše kolo. Da davi našu slavu. Da davi sve naše. Kako onda očekujemo da ako u Beogradu preovladava jedna takva, da kažemo, atmosfera, koju produkuje nekako... Kako možemo da očekujemo protest protiv Republike Srpske? Nažalost, danas više ne postoje omladinske organizacije kao što je nekada bila 1389, ili kao što su bili naši, ili neko ko je bio spreman da u svakom trenutku zauzme srpski stav javno. Da ne dozvolimo ni homoseksualcima, ne zato što su oni loši od nas, nego jer to nije deo naše kulture. Neka se drže tamo gde jesu. Da ne dozvolimo ekonomsku pljačku. Znate, lako je reći, kad ste mladi ekonomista koji je upravo završio London School of Economics, da bismo trebali da radimo za sebe, a ne za strance. Ali 90% zemalja mora da radi na taj način. I 90% zemalja nisu Velika Britanija, niti Velika Dojčerija. To može, ali tek kad se ispune određeni uslovi. A do tada moramo da gledamo, da razvijemo sve što se može razviti kod nas. Prvo što vidimo da su ovi klinci koji se bave IT-em, da su gotovo genijalni. Da mogu da obrću ogroman novac, da mogu da ostavljaju porez u Srbiji, da mogu da se razvijaju u Srbiji, da stranci dolaze u Srbiju. Osim toga, ovde postoji visoko obrazovana radna snaga. Ovde postoji ogromna količina inženjera koja nikada nije mogla da nađe posao, zato što su sve to bavili ovim ili onim u nekom slobizmu ili titoizmu, koji sve to žive i dan danas i mogu da posluže nekim elektronskim fabrikama ili nekim drugim fabrikama koje nešto mogu da urade. To je snaga i snaga je naravno u potpunom obrazovanju.
Ne samo ovom dualnom obrazovanju koje država hoće, jer to je dualno obrazovanje, je obrazovanje ovoga što nama kao treba, ovi majstori, zidari, radnici i tako dalje, nego obrazovanje u fundamentalnim naukama. Vi možete, bez fundamentalnih nauka, kada ste Sjedinjene Američke Države. Zato što vi možete promijeniti tehnologiju ili kurske tehnologije kad god hoćete, svojim ulaganjem. A kad ste mala država, koja ima samo inteligentne ljude, vi morate da se bavite fundamentalnim istraživanjima, znači bez toga nema. E to bi trebalo da bude neka vrsta elite. Pri čemu, znate šta, i elita kao pojam, ako bi se dovela u vezu sa pojmom intelektualca, ona bi morala da bude i elita koja bi morala da bude kritična prema samoj sebi kao eliti. To jest, da dovodi u pitanje sam sobstveni položaj. Znate, šta bi to bila elita, recimo naučna elita? Nema te naučne elite koja može da kaže danas kako stanje stvari stoje u svetu, kakav je, evo vidite, ne možemo da se dogovorimo ni oko korone. Ne znamo ni da li je ima, ni da li je nema. Nemamo elitu jer nam je elita isključivo upravljačka elita, znači, imamo rok. i finansijska elita. Znači nikakvu vrstu druge elite nemamo. Mi naprosto ne možemo da imamo elitu zato što je određena politika na delu i ta politika se ne bi menjala da je neka druga politička opcija, odnosno konkurentna politička opcija na delu, ona se naprosto ne bi menjala. Mi bismo se nalazili u istoj situaciji. Od ideji stalnog propadanja, mislim da je to ipak negde dovršeno. Ovo nije više prilika da se govori o stalnom propadanju. Ja mislim da oni koji govore o stalnom propadanju sami ostaju žrtve propagande, i to zapadne propagande 90. godina, u kojima smo propadali i su nas ekonomski jako pritiskali. Misle da ekonomski ne propadamo. Barem to niko ne može ozbiljno da kaže. Oni koji govore o kritici ovoga ili onoga, naravno, kritika ima, grešaka ima, ali dajte alternativni plan. Koji bi to bio alternativni plan? Pogledajte alternativni plan za Srbiju. Srpska elita, ona koja sebe smatra elitom, ona bi odmah se oslobodila Kosova i Metohije. Alternativni plan je, Gavrilo je stigao, fali još samo princip, i nekako mislim da nam je to, bez toga se neće spasiti. I oni imaju principe, znate. Oni imaju principe, ništa nije tako vredno kao moja udobnost. I nisu spremni da ne prodaju Srbiju, nego naprotiv, radosno, ukoliko budu dobili veliku evropsku apanažu.